Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je potpredsednik Udruženja građana Sveti Sava iz Lazarevca, udruženja koji se bori protiv narkodilera u njihovom mestu. Pomoz Bog. Bog vam pomogao, Dejane, vama i vašim slušalcima. A šta se to dešava, kakve pretnje dobijete? Evo u zadnji par dana dobili smo pretnje, koje, to jest prenete su nam pretnje iz bližeg okruženja predsednika opštine. Konkretno u ovom slučaju zbog neke krivične prijave. Zato što mnogi od nas ne znaju kako se zove predsednik opštine. Bojan Stević. Znači to je od ljudi iz njegovog bližeg okruženja. Da, recite dalje. Konkretno zbog neke krivične prijave iz 2014. godine. To je bila neka tuča sa narkodilerima gde smo mi bili napadnuti, ali oni su izvukli deblji kraj, tako da je ta krivična prijava podneta nama. Posle tog nekog perioda oni su skupili još neke činjenice i videli su da to baš i nije bilo tako. I onda se taj tužilac tamo tu istragu stopirao. Međutim, ovde sad u ovom našem slučaju rečeno nam je da će oni, ako se mi ne smirimo, ako mi ne spustimo loptu i ako ne budemo pametni, tu krivičnu prijavu ponovo aktivirati. Na što sam ja rekao da nama ne pada na pamet, nek rade šta oni požele. Međutim, ubrzo, posle toga dan, dva, posle svega par dana, stigla je najava da će predsedniku udruženja biti oduzeto oružje, koje je u njegovom posjedu evo već decenijama. On je dobio je poziv iz MUP-a, uredno ih je podsjetio da je on predsednik udruženja građana Sveti Sava i da je moraju da imaju u vidu da je njemu bezbednost ugrožena. Međutim, oni su mu rekli da on tu potvrdu da je njemu bezbednost ugrožena mora sam da nabavi. E sad, nikom od nas nije jasno o kakvoj potvrdi je reč. Valjda onaj ko vrši oduzimanje bi trebalo da ima tu procenu o bezbednosti. Iako ima, mi bi voljeli da vidimo ko je taj ko je procenio da bezbednost predsednika udruženja građana Sveti Sava nije ugrožena. I da li je taj neko uopšte normalan? Da. Ja bi sad vašim samo slušalcima objasnio koji su razlozi, to jest motivi ovakvih pretnji. Mi smo u prethodnom periodu predsedniku opštine postavili niz nekih pitanja. Među njima je i pitanje da li se sastajao sa licima sa Interpolove poternice optuženi za međunarodni šverc narkotika. Na to pitanje nikada nismo dobili odgovor. Također smo razotkrili neka fiktivna udruženja preko koje su oni skidali novac iz opštine. A taj novac je bio namenjen isključivo omladini i mladima. Novac koji je bio isključivo namenjen za podizanje nivoa svijesti među mladima i povećanje stepena zaštite od narkotika. Također, ukazali smo na to kako je upropastio lazarevački sport. Preko 50% novca koji je bio namenjen lazarevačkom sportu davao je fudbalskom klubu Kolubara. Svi znamo kako je fudbalski klub Kolubara na kraju završio sramotno, gde je optužen u međunarodnih institucija za nameštanje mečeva, utakmica i prebačenju u niži rang takmičenja. E sad, naš motiv je isključivo bio da više nikom ne pada na pamet da pare koje su namenjene mladima u Lazarevcu i lazarevačkoj omladini, koje pare koje su namenjene da mi podignemo nivo svesti među mladima o štetnosti narkotika, također da podignemo i stepen zaštite od narkodilera, da neko te pare trpa u sobstveni džep i da leči svoje sobstvene komplekse. Eto, ja sam se neki vama javio iz jednog prostog razloga, čisto da upozorimo javnost, da mi svašta nešto očekujemo u narodnom periodu, od pokretanja nekih lažnih tužbi pa do fizičkih napada. A ne isključujemo i neke druge stvari, sve zavisi koliko oni budu bili maštoviti. Ali ono što je bitno, da oni nas neće uplašiti u našoj borbi, već je još više što se nas tiče da rasmaslavi taj plamen. Eto, toliko za sad. Ako bude bilo još nekih dešavanja, mi ćemo vam preneti. U suštini, sad, trenutno, je proces oduzimanja oružja predsjedniku udruženja Sveti Sava. Da, to oružje... Znači, te njihove pretnje su ubrzo, pošto smo mi rekli da ne pada na pamet, i da spustimo loptu, i da se smirimo, kao što su nam savjetovali, po znacima navoda, da budemo pametni, posle dva dana, eto, već stigla najava da će njemu biti oduzeto oružje.
Aj samo da razrezimo, to oružje plaća se porez najnormalnije. To nije neko oružje sad To je, skrivo. ne, to je njegovo lično naoružanje koje on ima već decenijama u svom posjedu, legalno, plaća porez i već je decenijama u njegovom vlasništvu. I nikad država nije imala potrebe Nikad, nikad, nikad nije imala potrebe za tim. da uzima. Dobro, i mene još samo zanima ako možete da pojasnite ova sredstva što ste rekli za mlade, što su trebale da daju. Ako sam ja dobro razumeo, da su i ovi lica koji su optuženi za kriminal u Interpolu i oni dobijali preko projekata te pajate. Ne. To lice koje je na Interpolovoj poternici osumnjičeno za međunarodni šverc narkotika, on je imao, predsjednik opštine imao neki sastanak za koji smo mi postavili pitanje šta je on na tom sastanku radio sa njim. Međutim, ova fiktivna udruženja koja postoje i preko koji su skidali novac, to su udruženja, njima je svima zajedničko da su prijavljeni na privatnim adresama, da su zastupnici nepoznati javnosti, a njihovi projekti totalno nevidljivi. Znači, klasično izvlačenje novca. E sad ima jedna interesantna stvar u celoj priči. Jedan od na koga se vodi to fiktivno udruženje, jedan od, a ima neki 5-6 po našem ovaj proceni fiktivnih udruženja, možda čak i više. Jedan je tako među njima je i narkodiler sa našeg spiska iz Lazarevca. Aha, znači ipak ima jedan, da su oni I ima, tako ima. reći finansira, tako reći, ajde, postoji indicije da su na neki način finansirali njegov ajde posao. Pa ajde da kažemo da postoje indicije. Da postoje indicije. Ajde, Da, tako da na tome da se zadržimo. zadržimo je, ali ipak je sud merodavan i da on odredi. Jeste, I jeste, jeste. meni za kraj zanima, a da li je u vašoj borbi do sada, makar država pozvala nekog od vas da pita da vam pomogne ili da vas pita za savjet ili sve ostalo? Ne, nikad do sada, evo, za 10 godina Lazarevac ima takav jedan resurs kao što je Udruženje građana Sveti Sava, da niko iz opštinske vlasti nije se setio da nas angažuje, da se osloni na nas ili bilo šta drugo. Znači, a ono što smo, mi smo zaista mnogo toga uradili da podignemo stepen zaštite dece od narkodilera i da podignemo nivo svesti kod njih o štetnosti uticaja narkotika. Mnogo smo uradili sve sopstvenim sredstvima, bez ičije pomoći. I tako jedno udruženje, eto, stavljeno je na marginu u opštini Lazarevac. I sad čak se smatra i opasnost po grafiku. Da, smatra se opasnost, jer smo konkretno upozorili na ove slučajeve o kojima sam do sada pričao. Samo da razjasnim, i kod vas je SNS na vlasti, tako? Pa da, kod nas je trenutno, da, jeste. Dobro, čisto da razjasnimo, čisto da ne da je neki SPS ili tako nešto, grupa građana. Ništa, hvala vam, pozdravite svoje saradnike, nadam se da ćete u borbi protiv narkodilera i iduće godine biti uspešni. Nadam se da će vlast shvatiti da greši i da će vas videti saveznik u borbi protiv mafije. Pa ja se nadam da će tako da bude. Konkretno ova garnitura trenutno u opštini nas ne vidi za saveznike, međutim među njima postoje ljudi koji nas vide kao saveznike, ali jednostavno tu oni ne mogu da isplivaju. Da, kao i uvek, i u Znači. drugim predeljima. Ništa, hvala vam na svemu i srećni božićni i novogodišnji praznici. E, hvala i vama, doviđenja. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.